neizvodljivo igrati sve te masterse, to je generalno ti evropsko, svetsko, masterse i još te challengere, moraš da odigraš 30-40 turnira u godini, to je baš preterano. A i gledamo da žrtvujemo neke masterse ili challengere koji su 7 do 10 dana pred svetsko ili evropsko, pošto je to prioritet. Da, i onda pred evropsko svake godine bude Montreal 4 dana pred evropsko 5. Ti se onda vratiš iz Montreala i sutradan ideš na evropsko. To je realno da, katastrofa, što si umoran, što si raspadnut od puta, jet lag i realno je da se desi da odigraš loše neki basket i ispadneš recimo u četvrtfinalu. I onda se žrtvuju neki mastersi, neki turniri koji su pred reprezentativne obaveze i to je to, nema šta.